нашим сестрицом, koja je mnogo slatka i koja se malo sad umazala jer je upravo jela pizzu, ali ne zamerite. Šta radiš? Diže obrve. Da dižeš obrve? Angelina, hoćeš ti nešto da kažeš? Vidi. Imaš macu? Da ti vidi. O, Bože, še si ti maca? Da. I danas je... Danas ja sam macu, vidi! Hoćemo da pokažemo kako si se ti specijalno obuka za ovaj video. Hajde, stani da im pokažeš. Šta imaš ti to? Maca. Maca? Jagelina, koliko ti imaš godina? Koliko kaži? Tri. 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 Jel ideš u školu? Da. I kako, koja ti je najbolja drugarica, kako se zove? Žad. Žad? Njena najbolja drugarica se zove Žad. Jel se vi družite, lepo? Ja sam sama. Sama si? Da. Što? Sad Žad nije tu. Nije tu. Kući? Mahne. Spava. Hoćeš da je pozdraviš? Kaži pozdrav za Žad. Angelina inače mnogo voli mace, jel tako? O, ona je jedna maca. I čupka ima. Voliš čupka? A nijedan zagled, mi smo mace. Volimo me. I hoćeš da nas šminkaš danas? Da, ovaj video, hajde da vam predstavimo. Like za ovo. Pošto će Dina, reci like. Pošto vaš šminka. Like. Like. Danas je Angelina da nas šminka, a nađe se da je uči i da je kaže šta je zašto. U stvari šminkaće Anđelu. Da, to je. Ovo su četkice. A ovdje imamo šminke. E sad, ona može da pita. Ajde, počni, Dina, ćeš da me šminkaš. Gde, šta biraš? Mogu da pozimim ovaj tvoj lep jastic. Ja vidim šta je izabrala prvo. Jao. I jao, hajde, kreni da me šminka. Neće. Šta je to? Neće se otvari, da ti otvarim ja. Da. I zašto to služi? Šta misliš? A, pa hulje. Gde stavljamo to? Stavi Anđeli. Au! Au! Druga, a drugo? Zdravio znak. Bravo! O, Bože, mi nećemo da je pričamo ništa šta je zašto, ona će da stavlja sve gde ona misli. Tako da... To, gde to ide? Ode. Na ruku? A gde njoj staviš? Ode je bolj. Jo, bolj, na bolj. A s čime ćeš to da staviš? S čime ćeš prvo? Neku četkicu ćeš da koristiš. Pa, tako? Dobro, joj, malo si mnogo stavila, nema veze. Pokaži, pokaži koliko si stavila. Koji ćeš četkicu? Šo? Evo, hajde. Hajde, maži, maži. Hajde. Ćeš malo sa druge strane? Da. Hajde. Hajde, uzmi još malo. Mogu baš? Ajde malo na čelo. Ajde na nos. I na bradu. Je li dobro sad to? E, sad svuda stavilo. Kada vidi? Vidi. Čekaj, malo brižimo. Češ malo sad da mi utrljaš? Da. Ajde. Ovdje. Aha. I na nos. I na nos. Daj da obrišemo ruke. Opri obriši. O Bože. O Bože opet. O Bože opet. O Bože opet. O Bože opet. Op, gde to ide? Gde? Ne znaš. Ajde, sad ćemo da otvorimo pa ga stavi gde otiš. Možeš? Izvali. Tako. Gde će staviš? Jo, šta ti je svoj mobilom otiš? Sad hoćeš da mi napraviš? Šarene obrve. Pa malo ti umazala sad i četkicu. Au, au. Malo čekaj da obrišemo, pošto je crvena. Nima ode. Nemaš ništa. Hajde sledeće. Šta je sledeće? Au, šta je to? Ko je to boja? Pink. Au. Otvori, otvori, pokaži. Pokaži. A, gde se postavlja? A, znam šta je u tubici da ju... Šta je sve tisnije? Moraš jače. Vidiš kako staje boja. Je li lepo? Ajde na donju usnu. Gde? Tu, ovdje. Bravo! E sad uradim ovako, je li ovako? Ajde ti. Znači, stavimo i tebi. Da. Ajde da ti staviš. Sama ćeš. Sama ćeš. Da.
Bravo. Pokaži tamo, pošalj poljubac. Če ti ja dostavim, da budu sve tri. Ajde se na stavi meni. Stavi se koje nađi. Bravo, ajde sad. Pućin je... Pošalj poljubac. Ovako, ovako. Mua. Mua. Bravo. Sad ti me ostavim. Ja. Šta je to? Crno je. Šta je to? Gdje ćemo to da stavimo? A... Gdje? Gdje hoćeš? Gdje stavim? Šta misliš? Gdje si stavim? Si sigurna? Si sigurna? Da. A s druge strane? Si 100% sigurna? Vidi što se smije. E, smiješna sam. E, sam lepa. Angelina... Nije odgovorila. Čekaj, čekaj. E, sam ja lepa ovako? Da. Šta je to? Si sigurna? Na to maskara. Gdje to ide? O, ne, Gina. Gina. Stvarno, ona će moja obrve da upropasti. Ajde, s druge strane. Stavim na trepavice, na trepavice. S druge strane. Trepavice. Šta je to? Četkicu. Koja ćeš četkicu za to? Tu. Ajde. Ajde pričaj nešto, Gina. Kako pričaj, kako me šminkaš. Ajde pričaj, šta sad radiš? Na šta to ide? Au, au. E, bravo. Šta si sad stavila? Šta, kako se ovo zove? Bronzer. Bronzer. Tako je. Bronzer. Anđela, imaš li želje da vidiš na što ličeš? Čini mi se lijepa. Ko ima najlepše oči ovdje? Pogledaj, pokaži mi oči. Ja! Eto, na drugu stranu se otvara. Oči se otvara. A. A šta je to? Koji ćeš sad četvrcu? Malu. Malu. Obrišem ovu. Da brišem! Gina, to ne može da se obriše sad. Joj, šta je sad to? Skini to. Otvori. Šta misliš, čemu to služi? Povuci, povuci, ovako. Op, hvati. Gledaj, hvati tu i hvati ovdje. I vuci. Look. Zašto? Tu se i cipol obri. Obrve? Da. Dobra, ti sve znaš, hajde. A, to su trepavice, Gina. Crtala mi je male trepavice. Ajde, sljedeća olovka, uzmi sad dalje. Šta je to? To su oči. Gina, čekaj, samo nemoj oko da mi izvadiš. Čekaj, čekaj, ajde, ajde. Ajde, crtaj tu oko. Bravo. Gledaj, da ti pokažem, daj da ti pomogu. Au. Dođi na ovo oko da ti pomogu. Ajde, ajde. Uuuu! Priđa, zlodajla se. Plašim se da mi izvadite oko. Ajde, laj. Au. Ajde, s druge strane isto. Jao, oko će mi izvadiš, Gina. A gdje si nacrtala ovo? Tu, ajde. Neću. Nećeš, to je ružno. Da. Sve ti pokvarjala. I čemu to služi? Zašto je to? Ja mi ne znam. Nima ovo. Nema. Au, au, polako, molim. Ajde, to na oči, na oči, gore. Na oči, ne na obrve. Ja sam ne znam... Au. Ja sam ne znam što on ima protiv mojih obrava. A ne, ovdje gledaj, Gino, tu. Ovdje, ovdje. Ovdje, Gino. Na kao. Ali jo. Tu. Ona je so good. I drugo oko. Bravo. Je li gotovo? Da. I kako ti se činim? Ja sam lepa. Nema više. Nema više ništa. Ajde pogledaj me sada. Kakva sam? Hoću ja. I ti hoćeš da se šminkaš? Da. Šta ćeš da staviš? Evo ti ovdje sve. A to je ovo. To je da se češkaš ovako. Češkaj se. Mazi se. Neće se češnjaš. Gina. Nije, nije ovdje da se češkaš. Tu vidi ovako. Ovako da se maziš. Mala mi Gina. Mala ja, mala. Ajde. Kako? Ovako. To, to. Nemoj crno, nemoj crno, molim te. Ajde, tebi. Vidi. Nemoj...
Bravo, što si Bravo. E, gotovo? Da. Gotovo. Nije gotovo, nije. Što? Poču. A gdje to stavljaš? Na usta? A već imaš Aha, a nju će da stavi na usta, meni na obrave. Čekaj da ti otvorim. Polako. Mislim da je Anđel malo zezala. Evo, izvoli. Ajde. Vidi se, evo, gledaj. Ajde ovako, pokažu kameru i je li gotovo sada? Jeste. A gotovo? Nije. Pa što sad nije? Šta sad hoćeš? Teo. A to je to. To je ovo. Gdje ćeš sad to da staviš? A uđi na, na čelo. E, boli šminka? Da. Ko, zašto boli? Ljepota boli, jel' tako? Da. Kaže, ljepota boli. To, će da boli. To, će da boli! Ne. Ne treba tebi ovo, kad ti imaš lepe obrove. Jel... Ko je lepši, ti ili Anđelo? Ja. Ako vam se ovaj video svidio... Kolak? Kaži, ako vam se ovaj video svidio, lajkite ga! Komentariši to ako dole pokaži. Ja bih htjela ti nekad ponovo da snimaš. Ne tako, ne tako, ovako. Like. Komentarišite. I prijavite se na naš kanal. Pa ćeš da snimaš s nama i dalje? Hoću. Ćao, volimo vas. Ćao. Ćao. Mua. Šta ti to radiš sada? Sinka. Igraš se? Ne, sinka. A šminkaš se, izvini, molim te. Au. Bravo, pa ti si to zatvorila. Pa kako ćeš bez ogledalca? Hoće se vidjeti. Eto ti ogledalac. Au! Jer ćeš ti da budeš neka šminkerka kad porasteš, neka youtuberka? Hm? Ode. Jel hoćeš? Hoćeš? Šta radiš tu? Au! Ja se plašim za moje šminke, a ti? Ne, obrve! Ovo je dokaz da nije dobro davati maloj deci da se šminkaju. Mala. Ti si mala. Mua. Gino, moramo da spakujemo šminku. A ne moram. Zašto ne? A nisam lijepo. Jo, bože, pa ti si najlepša na svijetu. A nisam lijepo opet. Moraš još da se našminkaš da bi bila lepa. Tražiš četkicu? Polako, Gio, dosta. Au, Angelina, jesi sada lepa? Da. Jel gotovo? Da. E, super, vidimo se, ćao! Ćao! O, brišemo! Briši se sad, ajde, briši! A brišaš četkicu, jo, što si ti pametna, bože, odmah briši četkicu. Oči, Pa što radiš, pogledaš se? I kako izgledaš?